Peđa, ipak je nagađanje, sve mi nagađamo, nemamo dokaza, razumeš? Pa, ko je? Tipa, dete je prodato, znači možemo da nagađamo, dokaza nemamo. Znaš? Nemamo, nemamo. A isto kao i tužilaštvo. Da, da, ali tužilaštvo će podići optužnicu protiv ove dvojice. Vujičić je to sudskim putem, trajeće 2 godine i to ide nekim putem drugim. Ali ovo, zašto kažem da je po meni, ne mora ni da znamo, nama je bitno da je dete živo, nama kao ljudima koji su ljudi, je bitno da je dete živo. A ovo drugo, da se nađe sve to, samo možemo da ugrozimo po meni život tog deteta i da se dođe do neke istine, primer radi. Teško do istine. Postoji i to. Postoji i to, Joco, što si rekao, i to si sasvim u pravu. I to si sasvim u pravu. To je moje razmišljenje, razmišljao sam o tome. Baš sam razmišljao, debelo razmišljao sam o tome. Donka, Peđa, Peti element, Reagujte, Stefanović, Goran, komentar. Dobro. Evo. Baba Mika stavila naočare pa sve vidi večeras. Ja vidim, ali ne mogu da reagujem. Nema veze, to ću ja kasnije sa Peđom. Nešto tu ljudi debelo, nešto tu debelo ne valja. Ne valja od početka Peđa ne valja. Od početka ne valja, ali to je ono sada. To je ono što sam vam smrdi, da? Smrdi. To je ono što vam ja od početka govorim. Iako im smetamo, smetamo im dobro i smetat ćemo im i dalje, to se neće zaustaviti. Smetat ćemo im i dalje, Bože moj. Ali, mi ćemo biti strpljivi da vidimo šta će se desiti. Evo, 4 mjeseca smo tu, bit ćemo strpljivi još 2. Koje 2? Ma koje 2, još godinu dana? 2, 3, 5. Ne shvatate. Ne shvatate. Da, 6 mjeseci da prođu do podizanja optužnice, zakonski. Tako je. Tako je, Joc. Da. Tako je, Joc. Da. Kada se ne bude podigla optužnica. Kada ne bude bila podignuta optužnica, onda ćete svi vi, familijo, na sve vaše TikTok profile, apsolutno svi, stavit ćete crnu sliku i belim slovima, velikim napisati gde je Danka sa jako velikim znakom upitnika. Odradit će mjerce ili nekove, koliko god nas da ima, onda ćemo svi da postavimo to pitanje. Kada budemo preplavili TikTok sa tim pitanjem i kada bude prepun TikTok tog pitanja gde je Danka, to ćemo da uradimo i sa Facebookom. Da. Znate koje je moje mišljenje? Sada mi smo svi eto tu uključeni povodom ovoga Danke, ali po meni je sada trenutno najbitnije da se nevini ljudi oslobode. Trenutno. Danke nema pa nema. Nema je ljudi. Nama je bitno da je ona živa i da znamo da je živa. Pa, jel znamo? Ne znamo, ne možemo da znamo. Možemo da pretpostavljamo. Tako je. Tako je, familija. Tako je. Ali zašto dvojice ljudi čame u zatvoru? Ha, sada. Čame zato što im je naređeno. To je ono što vam kažem. Kada ne budu podigli optužnicu, kada ne budu podigli optužnicu, evo da ćemo da pitamo
da preplavim TikTok i Facebook i sve društvene mreže, gde je Dana? To je jedan veliki znak pitanja. Gde je Danka? Gde je Danka? Slažem se sa tobom, Peđe, u pravu si. Ja kažem samo, probao sam da se stavim u ulogu Dankinih roditelja. Probao sam da stavim u ulogu ovih ljudi u zatvoru. Probao sam sve moguće varijante. Ne znaš šta je gore od gorog i gde je veća katastrofa. Najveća katastrofa je ćutanje. To je najveća katastrofa sada. A odgovora nigde. Tako je. Odgovora nigde, nagađanja, puno odgovora nigde. Pa nisu zaključeni. Ja se izvinjavam. Peđa, kaže, ovde je ovo na 0510, ajde piti Peđu zašto su meni komentari zaključeni. Ja, a pod nikom je nešto, čekaj, stani, da spustim na očere. Giuseppe Rico. Jovana, ne znam zašto su ti komentari zaključeni, ne verujem da si mutirana, čekaj Jovana, samo moment. Aha, kaže, piše sam uživljivog profila. Od mene su zaključeni, pa pišem sa profila muža. Da. Nije blokio, nije mi upevala, niti bilo šta. Probaj opet, dušo, da izađeš po dušu. Jovana, meni se dešava tako nekada, jednostavno, ne prolaze komentari.